Dobar dan, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Ja sam danas došla da posetim jednu od najstarijih i najposećenijih beogradskih pijaca, to je pijaca na Kaleniću. I hajde zajedno da vidimo šta sve ima lepo, sveže i zdravo u ponudi. Kad dođem na ovu Kalenić pijacu, uvek se izgubim, ali kad tražim dobro poznatu tezgu kod Milana, svi me lepo upute na pravu lokaciju i naravno tražim ovu plaketu gde piše Milan Zaklopača. Znamo svi vrlo dobro da ja uvek hvalim voće iz Zaklopače i da je tamo nekako najlepše. Ajde, nećemo da kažemo baš da je najlepše u Srbiji, ali najukusnije. Da, definitivno. Milane, moje veliko poštovanje, nismo se videli od davno, boga mi. Pa nismo dugo, evo, proleće stiže, a nismo se videli, boga mi, cele zime. Cele zime se nismo videli. Evo, jabuka je gotova. Jabuka završavamo. To, završavamo sa jabukom danas. Šta sve imamo u ponudi danas? Šifra, ostala ajdara, tigreni i mala janagolda. A što se tiče ostalih proizvoda koji nam stižu, krećemo sa trešnjom. Krećemo sa trešnjom, kruška, breskva, kajsija. I sve redom. Jedva čekamo. Što se tiče vremenskih uslova, mnogi su polemisali da je bilo mraza, da li će preživeti, da li će biti kajsije. Prošle godine je bila jako skupa, pa džem nismo, boga mi, ni imali. Nešto smo kombinovali sa breskvom. Nismo, kombinovali smo sa breskvom. Bio dobar džem i od breske, nije loš. Odlično. Pogotovo od mojih breskva. I tako, lep je. Što se tiče izmrzavanja terena u Zaklopači, znači u Zaklopači, sve je zavisno od terena. Znači, na brdima negde je ostalo, negde je u nizi propalo, ne sve, ali umanjen je rod. Što se tiče kajsi, što se tiče bresaka, krušaka, trešanja, mislim da neće biti velike štete. Možda neki 10%, 20%, to je. Ali uglavnom sve ostalo je okej. Što se tiče cene, ko diktira cenu ovde na Kalenić pijaci? Kažu mnogi ljudi, pošto vrlo dobro svi gledalci znaju da ja posećam svaki dan neku drugu pijacu i sad znam i šta se priča, kažu da je Kalenić jedna od najskupljih beogradskih pijaca. Ali oni uvek kažu da je Kalenić najlepša pijaca i pored toga što je skupa. Najlepša i najistamdevenija. To je ono što krasi Kalenić pijacu, a i u samom centru grada, da ne budemo iskreni. Najlepša je, a cene sad to možda, šta ja znam, zavisno si gde kupuju, u kom delu pijace. Ako gađaju onaj deo pijace gde su, da kažem, preprodavci i nakupci, tamo je skuplje. Ja uvek pričam, mnogi to rade, ali ja uvek pričam, jako je važno da vas prave poljoprivredne proizvođače podržimo na jedan način time što ćemo dolaziti kod vas, biti stalne mušterije. Ja uvek pitam sagovornika za koga sam sigurna da je pravi poljoprivredni proizvođač, a u vas sam se uverila, Milane, i probala sam breskvu, direktno sam ubrala sa drveta, nisam ni oprala, možda je to greška, ne znam, ali je meni bila sočna i ja sam morala. Kako da prepoznamo vas prave proizvođače? Kod pravog proizvođača, znači, imate i sitne i krupne robe, imate i smežorane i trule, znači svega. I za pitu, i za sok, i za ovako konzumiranje. A ako vidite samo krupnu i lepo naliskanu, znači bez flejka, bez ičega, samo znači krupna roba. To imamo i u marketu, to nam nije potrebno na pijaci. Doduše, kako ljudi, da li vrednuju prave proizvođače? Da li oni znaju da prepoznaju? Ko jednom dođe, uvek se vraća ili? Mali broj zna da prepozna. Ima koji su stalne mušterije, na primjer, koje su generacijama mušterije kao kod mene. Oni znaju da je to moje, znaju da sam ja proizvođač, ali mnoge mušterije ne. Ova tezga nema samo tradiciju od vas. Ova tezga ima jako veliku i dugu tradiciju u vašoj porodici. Koji je to broj godina i da li se uopšte znaju godine? Pa 60 godina. Treća generacija. Svaka čast. I posle kažu da se tradicija ne prenosi. Prenosi se. Prenosi i dobro je da se prenosi i treba da se prenosi. Treba da se proširi i gazdinstvo i sve ostalo i da se prenese normalno. Zašto da ne?
Šta biste vi savjetovali ljudima koji gledaju ovu emisiju, a žele da uzmu tezgu, pa makar na tezgu na dan, da probaju, da vide kako to izgleda? Šta će to osjetiti na Kalenić pijaci? Ovde sve možemo da osjetimo, samo tišinu ne. Tišinu ne, i za jedan dan ne može da vidi sve, znači mora provede barem jedno izvesno vreme, godinu dana minimum, a i više. Da bi se ustario, da bi mušterije navikli na njega, da naviknu na tezgu, da on navikne na mušterije. Mora se i mi prilagodimo mušterijama, to je normalno. Da, to je bitno. Ja kad odem na neku tezgu i sada baka nije tu, dođe njena unuka ili, na primjer, neko drugi da je zameni, ljudi prođu pored te tezge, neće ni da pogledaju koliko su navikli na lik. Neće, oni čekaju vlasnika, čekaju onoga koga su navikli likom. Ako ne vide prodavca, oni ne kupuju. Znači, morate da ste tu, da budete prisutni. Dakle, to poverenje, da ulijete poverenje u njih da bi oni došli i kupili proizvod. Dakle, ja kad pitam da li prodaje prodavac proizvod ili proizvod prodaje sam sebe, to je pola-pola, čini mi se. Sad ću vam ispričati, ja sam prodavao sa majkom jedno dve godine. I majka, kad je gužva kod nje, ona pošlje kod mene. Oni kažu, ne, čekat ćemo kod vas. E, to je to. Ja ispred mnogih tezgi stanem i sad vrlo dobro ljudi znaju da meni nije teško, naravno, da pomognem i kad je gužva, nije problem, ali jednom sam imala priliku da dođem u tu situaciju, da sam ponudila ženu, izvolite, ja ću da vas uslužim, ona je rekla, ne, sačekat ću nju. Tako da, apsolutno nisam imala nikakav šarm, sve sam pokušala da uslužim tu mušteriju, ali nisam uspela. Ne može. Jednostavno oni steknu poverenje i oni, mnoge mušterije ne biraju, mnoge biraju, ali mnoge moje mušterije ne biraju. Zato što im ja biram i znaju da ću ja dobro to da uradim i tako da. Na ovoj tezgi ni ja ne biram, zato što ja da biram, mene bi mama grdila kod kuće, a onda kažem, donela sam, evo, Milan je poslao, tako da ona se naljuti na Milana i mnogo mi je lakše da ja ne izaberem. Mnogo lepše i lakše. Da, mnogo lepše i lakše. Milane, za kraj ove emisije, ova pijaca ima mnogo prednosti. Naravno, uvek u životu i na pijaci i u poslu imamo prednosti i mane. Pretpostavljam da ima mnogo manje mana ova pijaca nego što ima prednosti, ali koje su mane ove pijace? Na prvom mestu parking. Ja moram da naglasim da na svim pijacama, kada pitam ljude, kada pitam prodavce, mušterije, oni kažu, kada pitam koja je omiljena pijaca vaša, oni kažu pijaca na Kalenić. Ljudi dolaze tu da se snabdeju i oni kupe za celu nedelju, na primjer, ne mogu da vuku to rukama, nego mora da stavu kola pa da odvezu. I to je najveća poteškoća. Parking, to. Kalenić pijaca postala okolina Kalenić pijace i prolazi su postali neprolazni. Da, nije za nas prosto ta parking mesta i to su neke poteškoće. Ja uvek kažem, uvek u emisiji pričamo i uvek promovišem prave poljoprivredne proizvođače. Pokušavam vama da pomognem, ali pokušavam da čujem i od vas šta vam je poteškoće, tačnije da pomognemo i na taj način naše malo uvek znači mnogo. I hvala vam na tome. Mnogo smo zahvalni za to da emisija bude još bolja, a bit će naleta kad bude više voće. Jedva čekamo kad bude voće, pa ćemo doći naravno i u Zaklopaču. Mi vrlo dobro znamo koliko je voće lepo u Zaklopaču i onda da vidimo taj put od njive do trpeze, tačnije to obećanje koje nama garantuju gradske pijace, a koje vi izvršavate, da proizvod od vas pravih poljoprivrednih proizvođača do naše trpeze može da pređe put za manje od 24 sata. Da, uvek može za manje od 24 sata, kod pravog proizvođača da, kod ostalih ne.
Dakle, vidimo tu jabuku koja košta 30 dinara, koju možete koristiti za sok, za kompot, za pite, na primer. Imamo ajdaru koja je malo veća, koja košta 60 dinara. Imamo šifru koja košta 100 dinara. Milanče, da li je šifra 100 dinara ili... 120, 180. Da, šifra najbolja jabuka koja najbolje postoji. Najbolje što se tiče kisela jabuka za jelo, za pravljanje kolača i, i za kolača, znači i za jelo i za pitu, odlično. Odlično. Dakle, šifra je preporuka vas za nas. Ko jede kisele za šećeraše, za pravljanje znači kolača, može i ajdere, može slatka, ali šifra je šifra. Mnogi šifru nisu ni probali nikad, a to je naša sorta, je li tako? Nisu ni čuli, ona nije dobila svoje ime zato što je ukrštena i nije dobila samo svoj naziv. Zato je ostala šifra kao šifra. Inače, to je naša jabuka, svi se bune zato što ne znaju da to naša, od nas je se proizvela, ukrstila i dobila takav ukus. Kiselkast, da bude crvena, da bude sočna i čvrsta. Mi znamo za naše autohtone sorte kao što su budimka i kolačara. Da li još imamo autohtone sorte? Imamo još i budimke i kolačara, ali sve manje. Sve manje, je li normalno? Mora da idemo dalje, na mlađima sve to ste. Šta znači mora da idemo dalje? To je da pratimo tržište i to što tržište diktira. Ono što tržište traži, da pravimo bolje proizvode, bolje jabuke, sočnije, crvenije. Lepše i na izgled. Lepše. Koliko je izgled bitan? Veoma. I boja. I izgled i boja. E sad, za kraj emisije, mnogi ljudi me pitaju koliko se jabuka prska, da li postoji proizvođač koji ne prska jabuku. Milane, koliko se jabuke prska i da li je to toliko štetno kao što svi pričaju? Ne. Ne, što se tiče štetnosti, vrlo je bitno da se ispoštuje samo karenca. Inače, sve se mora održavati, kao i jabuka. Vreme je donalo svoje i to je normalno. Mnogi jaki preparati su se izbacili zato što je Europska unija, jer da bi izvezli jabuku moramo da poštujemo neka pravila Europske unije, tako da mi to poštujemo, sarađujemo sa Institutom za voćarstvo i to je to. Pozdravljamo ovog puta sve ljude sa Instituta za voćarstvo i naravno sve ljude koji su na fakultetu poljoprivredom u Zemunu. Znamo vrlo dobro kolike stručnjake i koliko kvalitetne stručnjake imamo. Imamo dobre stručnjake, kvalitetne, i mogu vam reći da su sve njihove preporuke i mi poštujemo, tako da tu nemamo problema. Sa izvozom isto nema problema, sad je otišlo sve i za Rusiju i za Indiju. Tako da uopšte nije, što se toga tiče, ne. Mnogi novinari su to preuveličali, da se mnogo prska, normalno se održava i mora da se održava. Mora da se održava da bi ta jabuka ostala do kraja na drvetu prosto i da ne bi došlo do raznih bolesti. Poštujete karencu, već smo rekli, tako da je ona zdravstveno ispravna. Zahvaljujem se što ste odvojili vreme za nas i za našu emisiju i naravno želim srećan rad, lepu prodaju, pa se vidimo i naredne nedelje. Hvala i vama i pozdrav svim gledalcima vaše emisije. Hvala puno. Dobar dan, poštovani gledalci, i dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. I to u studiju. Uvek su svi navikli da obilazimo gradske pijace, sada smo došli u studio da iskoristimo sve te divne proizvode. Milijana, dobar dan. Koliko je to značajno da pokažemo gledalcima na koji način koristimo proizvode, ali i upravo da kupujemo, tačnije da uvek kad odemo na pijacu napunimo Ceger? Sigurno je jako važno. Mislim da inspirišemo naše gledalce. Često... U stvari, znam po moje mami, svaki dan obavezno imam pitanje šta ćemo danas kuvati. Kada imate veliku porodicu, kada imate decu, kada su na okupu, na svu sreću, onda
većina žena ima taj problem šta ćemo danas kuvati. Mm-hmm. E, pa mislim da u ovom slučaju mi pomažemo tim ljudima koji u tom trenutku nemaju ideju šta da spreme. Damo možda ideju, pa bar, makar neku namirnicu. Možda neko danas nema prilog za ručak, pa može video je spanać kod nas na emisiji. Možda će napriti neki pire od spanaća, zašto ne? Tako da sigurna sam da damo ideju da koriste određene namirnice u ishrani. Milena, ja uvek savjetujem, i to vrlo dobro znaju svi naši gledaoci, da oni sačekaju u 8:30 da upale emisiju Ceger, pogledaju emisiju, a onda da odu na gradske pijace, jer onda u emisiji taman vide šta sve ima od aktuelnosti i naravno ponude. Jeste. I akcije. Tako je. Ja dobijam često tako inspiraciju. Upalim Agro TV, emisiju Ceger što smo snimali. Pogledam gdje si ti bila, na koje pijaci je, što kažeš, koja je akcija, na kojim pijacama su došli neki novi prolećni proizvodi. I onda svakako dobijem ideju šta ću kuvati. Danas spremamo nešto posebno, nevjerovatno. Ima dosta namirnica, ali sve su to sezonske namirnice i jeftine. Jeste, danas je jedna sezonska salata. Spanać, rekao si, 150 dinara kilogram. 150 dinara kilogram, kad dođete malo kasnije, onda on ispusti i na 100. Jeste, zato što spanać je zeleno lisnato povrće, jako lako uvene, pogotovo kada su ovi sunčani periodi u toku dana. Na gradskim pijacama imaju one pokrivenim onim pijacama, dosta se ošteti to zeleno lisnato, pa zbog toga moraju da spuste, nažalost, cenu. Nažalost, i to sam htjela baš da kažem, nemojte čekati da oni spuste cenu na 100 dinara, zato što je upravo gradska pijaca jedina ta koja nam omogućava da proizvod od pravih poljoprivrednih proizvođača do naše trpeze stigne za manje od 24 sata, tako da iskoristite taj, mogu slobodno da kažem, sada u 21. veku luksus. Tako je. Kad kažemo kilogram nešto, 150 dinara, to možda malo zvuči mnogo, ali ogromna je količina spanaća za habast u jednom kilogramu. Habast je, tako. Tako je, upravo si. Jedna jetina namirnica važna u proleće, zato što je važno da očistimo tu jetru od zime. Stalno pričamo o tome, ali je stvarno važno to veoma. Koristimo šargarepu, još jedan dobar antioksidans, još jedan dobar čistač naših creva. Mi smo izrendali. Također koristimo mladi luk, zato što je važno da unesemo i neke ljutkaste ukuse. Mladi luk je sada trenutno aktualan, on ne traje dugo, on je baš nakon jedan prolećni proizvod. Jako ga redko ima, čak i po hipermarketima da ga nađemo u nekom drugom periodu godine. Tako da iskoristite mladi luk dok ga ima. On je idealan čak i za decu koja su već počela da jedu sve, da uvedu lagano u svoju ishranu kao jednu ljutkastu namirnicu. A ne previše ljutu. Tako, imamo suvo grožđe, pa nije previše ljuta, ali morate da pazite, dosta hoće i pritisak da padne od njega. Jeste, ali naravno nećete pojesti neku ogromnu količinu. Ovako u ovoj salatici jedan struk mladog luka mislim da je sasvim ok. Dodali smo suvo grožđe kako bismo dodatno pojačali nutritivno svojstvo ove salate i ovu salatu ubacili recimo u jednu užinu. Znači, ne kao dodatak nekom obroku, nego kao užinu, ali ukoliko iz ove salate izbacite samo suvo grožđe, odnosno izbacite taj neki prosti ugljeni hidrat, onda ova salata može da bude čak i dodatak određenom jelu uz bilo koji obrok glavni. Znači, da li uz doručak, da li uz ručak ili uz večeru. Midijana, ti si ovdje stavila i limun. Jeste, pretpostavljam da bi nekako umjesto kisel, ja se izvinjam, pretpostavljam da si stavila limun u zamenu za sirće. Pa u suštini, ne bih ja to rekla zamena. Sirće je zamena za limun sok. Da. Po meni je to nekako pravilnije reći. Zato što je limun poželjen u salati, ali sirće pak nije. Zato što povećava aciditet u našem organizmu, samim tim usporava metabolizam i samim tim naš organizam neće funkcionisati kako treba. Kada ubacimo limun, našem organizmu ćemo pomoći da se što pre vratimo u balans, odnosno u normalnu pH vrijednost. Dodali smo također semenke suncokreta. Znamo da je to normalan i pravi način da se koristi semenke u ishrani, da unesemo dovoljno oligomasnih kiselina koje su inače naš organizam ne može sam da ih stvori, nego ih moramo hranom uneti, pogotovo u našim krajevima gdje nema dovoljno ribe u ishrani, nažalost, ali ovo semenčice
i orašasti plodovi dodatno mogu da nam povećaju. Imaju oligo 3 masne kiseline i one nam dosta pomažu. Čak i ljudi koji su vegani, koji ne jedu ribu, ne konzumiraju ribu, oni mnogo više koriste orašaste plodove. Milijana, mislim da ovo lepo izgleda. Fantastično izgleda. Imamo šargarepicu, imamo spanać, imamo mladi luk, imamo limonov sok. Zaista jedna egzotika, ja mislim, a opet naše domaće i sezonski. Imamo svega pomalo, što se kaže. Nadam se da ste uživali i uz ovaj recept. Evo divne ideje za današnji ručak, tačnije za današnju užinu, je li tako? Nadam se da ste uživali i u današnjoj epizodi. Sutra se naravno vidimo na nekoj drugoj pijaci i uz neki novi smuti ili obrok. Do tada ostanite uz program Agrotelevizije. Prijetno! Prijetno!